Novice, evo, nova sezona je na pragu nešto manje od mjesec dana. Kako teko je pripremni period, kako ti deluje ovaj novi tim Partizana? Dobro, dosta izmenjeno u odnosu na prošlu godinu, da kažem. Dosta se studioznije dovodilo i pravio taj neki tim. Mladih igrača dosta ima, što je po meni najbitnije za Partizan i za neku budućnost kluba, tako da ja sam zadovoljan. Kakvi su mladi? Jel slušaju ili su drčni i bezobrazni svoje glavi? Pa dosta drugčiji su u odnosu na nas kad smo bili mlađi. Mislim da se sve to nekako i menja na neki način što ovaj, ja donekle i ne podržavam. Oni su svi super momci, to ništa sporno kod njih nije, ali neki način tih prilasku, tih obaveza i željem za još više i više, naravno ima oni koji hoće, ima. Mislim da ovaj, da se tu dosta promenilo i Instagram i Facebook i Twitteri su uzeli maha. Tako da, ali kažem, ono, suštini treba se prilagoditi nekom novom vremenu. Talenta imamo, mlade imamo, što je najbitnije, i treba ih izgurati da oni postanu neki igrači i da donesu nešto Partizanu. Koliko se drugačije radi, koliko drugačije pristupaju obavezama, koliko žele sve i odmah u odnosu na neki period kada si ti bio njihovim godinama? Pa to mnogo je brže sve i mnogo bi, znaš, sad ne pričam samo za moje, uopšte mlad igrač s 18 misli da mora da igra. Ne razume više, tako i u fudbal i u košarci i u bilo kom drugom sportu, on misli da treba da igra i da ga nešto čeka. U suštini, ja uvek kažem, najbitnije je da neko zasluži šansu i da neko zasluži svaki sekund i minut na terenu, da to bude merilo treneru, da ga stavi na parket, u vodu, na travu, koji god je sport u pitanju, ali u suštini to je, danas on vidi ovaj zakucu u Las Vegasu negde, on to vidi istog sekunda, tako da u suštini sve je dostupnije, manje privatnosti, što sami su krivci za neke stvari. Ja kažem, i edukacija nije samo na terenu, nego i van terena. Danas je van terenski život postao kako se zove to, socijalna dostupan, mreža, da. Postao dostupan svima, tako da i tu treba neka edukacija i tu treba prezentuješ sebe na normalan način, a ne način ko nekog, ovaj, kako bi ga nazvao, ludak. Eto, pomenuo si društvene mreže i dostupnost. Danas ti je bukvalno sve dostupno. Neko kaže, novinari, maltene, fotoreporteri ili kamermani gube svoju funkciju. Danas klinci, mladi igrači, igrači koji treba da postanu igrači, iskusni igrači, maltene, ono, vode video, dnevnike, vode sve drugo od ujutro do uveče. Kako ti gledaš na taj uticaj i na fenomen društvenih mreža? Znaš šta, ja sam... I dobre i loše strane. Znaš šta, treba neki graditi imidž o sebi. To svakako i, na primjer, Bogdan Mali, ajde, uzmemo primjer, on jako lepo to vodi, jako lepo sebe prezentuje javnosti, gde u suštini treba zadržati neku stranu koja je tvoja, što ne treba niko da zna, niti da ulazi u te stvari. Druga strana je što i, kako bih rekao, mnogo je veća strana tada se privatnost izgubila, gde se ja zezam, saučešće se daju sad preko Twittera i, znaš, mislim, prijatelji se čuju preko Facebooka ili nekih. Ja sam Facebook možda pre godinu dana prvi put otvorio. Manje više ja koristim zbog Partizana i zbog svog fitnessa. Instagram, to mi je prevashodno, a moja porodica, moje stvari, dešavanja su ovo je moja stvar, tako da, ali kažem, ono, dostupno je sve, ono, ti na videu, na praćenju, posle svake utakmice vidiš, ono, na izađe kako, šta se radilo u slačionici ili bilo gde, tako da, ja u suštini ne volim kad bilo ko
kad bilo ko uzme telefon momentalno posle utakmice, meni je to, pogotovo kad se izgubi, na primjer, meni je to, ne znam, ono, izgleda da ne razmišljaš dovoljno o stvarima koje su se dešavale pre toga i te boli uvo definitivno za posao koji se baviš. Kako gledaš na to, često se primeti scena, snimak ili fotografija ili iz slačionice ili iz autobusa, gde niko ne priča ni sa kim i 12-orica drže telefon. Da, to su najmlađi uglavnom. Šta znam, ja čitaš knjige i ne znam. Ima dosta dobrih serija, ima dosta, treba gledati, ali provesti u dopisivanju sa ljudima 5 sati puta u Beogradu, Zagreba mi je suludo. I ti, ono, mi smo ranije morali, gledamo filmove, pa gledaš utakmice u autobusu, ne znam, šta god, ali komunikacija se gubi i to je neko njihovo doba, ono što smo pričali, to je sad njihovo vreme i tako stvari definitivno funkcionišu. Ti si rastao bez telefona, ja sam dobio telefon u 4., 5., 6. razredu prvi put, nećem se još, Mitsubishi Trim. Ali oni sad sve imaju, oni dobiju se sad, mislim, sve se promenilo i mislim da donekli mi treba se naviknemo na to, nema šta. A kažem, da li se danas, generalno ne samo mladi, nego i stariji igrači, ljudi koji se ne bave košarkom, zbog toga manje druže? Manje pričaju, manje komuniciraju, da li koliko ta komunikacija preko društvenih mreža nadomesti neko, no i ajde da se vidimo, nema potrebe da se vidimo, malo te ne preko mreža sve se odradi. Znaš kao, kad se pojavio telefon, sjećam, ja sam cimovar, tako je ono, samo sačekam da zazvoni, zazvoni dva put, idemo napolje, zazvoni jednom, razumeš, dolazi mi lupo sad, ajde. Kao šifre. Kao šifre neke smo imali i to je bilo to, mi smo non-stop bili na ulici, ne znam, mislim, meni... Telefon je, bez telefona, probao sam, skoro sam otišao u Ušće, bio zaboravio telefon kući koji mi neko ruku uzeo. Na pola puta u Ušću sam zaboravio šta sam već trebao da uzmem. Tako da, ono, mislim da ne može se funkcioniša, ali... Kako ćeš ti kao roditelj vaspitavati svoju decu po tom pitanju i poješ nekim drugim stvarima? Pa, ja ću se truditi da oni što više budu sad. A da ne iskaču iz okruženja i sredine? Da ne iskaču iz okruženja i sredine, ali trudit ću se više da budu na polju, više da ako mu se sviđa fudbal, košarka, nešto, idi igraj se. Ne možeš loptom u kući da lomiš, ali u suštini ja nisam imao ni Sege, ni kompjuter, niti bilo šta. Non stop sam visio na ulici, igrao se i ništa mi falilo nije. Misliš da si srećni bio od njih? Od zadašnje generacije? 10 puta. Sigurno, ono... O zdravlju, da ne pričam. Ja sam, ono, molio sam da me moji puste od 9 do 9:30. Lupano, u 9 si morao kući budeš, ja sam molio da budem od 9:30, da bi odigrali još jedne žmurke ili, ne znam, 300 stvari. To je sad na Counter-Strike-ovima, ne Counter-Novim, igricama i, ono... Ja igrice ne igram, ono, igrao sam u inostranstvu od dosade, silne dosade koja mi je bila. Ali u Beogradu ne, sve sam poklonio što sam imao od video igrica i sličnih stvari. TV gledam samo kad je u suštini sport. Da se vratimo na košarku, Partizan u novoj sezoni, ajde krenemo od Jadranske lige, gde je realno, govoreći, budućnost i Zvezda i Cedevita su na papiru, po budžetu, po kvalitetu igrača ispred Partizana. Dokle može u takvoj konstelaciji snaga Partizan? Pa dobro, gledajući po imenima, to jeste, da kažeš. Ali ja to nikad nisam priznao, niti bih voleo da moji saigrači razmišljaju na način da je neko doveo nekog ili... Mislim da Partizan, po prvi put posle dosta godina, ima mladost na svojoj strani. Ima fino, dobro selektiranu ekipu i... Mislim da oni nisu svesni što je najveća prednost naša, da ako uspe da se osnovi, kad nisi svestan pa pomeraš granice malo po malo, ti dobijaš i veće protivnike i onda ti se ta mera poveća, ako što se svima nama, kad smo bili klinci pa kad nam dođe Maccabi ili Barcelona, ti si pred utakmice nervozan, čim krene ti gledaš da dobiješ bilo koga ko je preko puta.
Tako da mislim da je to u suštini najveća prednost Partizana. Oni nemaju izgovor za nezalaganje, da ne ode na skok se ne baci, da ne da 200%. Mislim da ta neka i pozitivna atmosfera koja se stvara oko košarkaškog kluba u toku celog leta može dosta dobro da utiče na njih. Naravno, s druge strane, veliki pritisak. Veliki pritisak, treba nositi taj dres. Tu je negdje i moja uloga da im olakšam i da im pokažem u suštini put kojim bi oni trebali da idu i, kažem, davanje maksimuma na treningu, dodatnim radom, ostajanjem u sali i, da kažem, bacanjem na glavu, moći će da naprave nešto u svoje karijere. U odnosu na, da kažem, ovaj trio, kako bi onako ti sa strane kao neutralan zvezda budućnost Cedevita, kako bi ih poređa? Ma ne zanimaju, mislim, iskreno ne zanimaju. Pratio sam sve, naravno. Ko će šta da dovede, Cedevita, ne znam šta da kažem, mislim, oni godinama već ulažu. Godinama ulažu sad. Da li je mi ovo godina kada će nam uspeti nešto? Zvezda, Partizan, buduće su u prednosti zbog domaćeg terena koji je definitivno, beogradski klubovi imaju najveći domaći teren, ali i buduće si pokazala tu neku vrućinu, što bi se reklo, da nije lagano igrati dole i to je to. Eurocup? Pa dobro, Eurocup, mislim da je dobro što je Partizan u Eurocupu i mislim da Partizan ne treba da pristupi kao što je pristupio prošle godine. Da jednostavno Evropa bez Partizana i Partizan bez Evrope ne mogu da funkcionišu. Teren opet koji ima Partizan i ekipe koje su ranije predstavljale Partizan su pravila čuda. Tako da je to skroz specifičan, da kažeš, domaći ili ti gostujući teren u Evropi. Mislim da Partizanu ko brendu Evropa neophodna, ali u što boljem svetlu, ne. Sigurno da se ide sa belom zastavom. Čovjek si koji ne skriva svoje emocije, koji unosi sebe 110%, navijačima Partizana, si samim tim koji nisi tekao status idola, prepoznavanja neke, kako oni kažu, partizaštine, ali s druge strane, to izaziva i neke negativne reakcije kod drugih. Kako ti podnosiš jedno i drugo? I zvižduke drugih i obožavanja Partizanovih navijača? Pa u suštini, ne šta, ono, da ne zvučim sad, ali basket igram i dalje, zato što me vuče ta strana, vuče me negde i emocija i sport koji volim se bavim, ali to što je meni dao Partizan i to što se osjećam ja sa njim, sa navijačima, mi dalje tera da se bavim ovim i vuče me, mislim, ja kad izađem na teren, meni je da li me boli ovo ili ono, mene to prođe u sekundi, ali kad bude prestalo da me vuče, staću sa košarku. Naravno, telo diktira dok li ću i šta ću. S druge strane, nikad nisam imao ništa protiv zvižduka, čak šta više motivišu me. Ne samo zvižduke, nego i uvrede, nažalost. Ovo, mislim, prošle godine sam možda i bez veze reagovao. Znaš, ako dođe čovjek na utakmicu, ja ne razumijem to, ono, znaš, pritom smesti ga neko u taj prvi red, da vidiš ga da se raspitivo malo našoj familiji, levo, desno, lop. Njihovo je, nek radi kako hoće, ono, u suštini, meni ne smeta zvižduci, nek mi se dere cela hala, ja ću igrati normalno, mislim. Evo, za kraj, kaži mi, u zadnje vreme izuzetno pažnje posvećuješ svoj ishrani. Šta imaš da kažeš po tom pitanju i da preporučiš i mladima i ostalima i koliko ima veze to što imaš fitness centar kao neka kombinacija i ishrane i rada na sebi? Pa znaš kako, ajde, kombinacija. Bez fitnessa i mislim da niko nemaš mrša. Mislim, možeš, ono, da se izgladnjuješ i ja sam jednostavno, znaš ga i ti, sa Strongmanom priču u jednom periodu prošle sezone, gdje smo imali kup u Nišu i ja pre toga rekao je doći ću, ono, čuli se nešto. Rekao, dolazim ti u Niš, kako ti ide sa tim i tim. I onda Čanak je došao u tom momentu i
ništa lakše i ništa jednostavnije. Ja ne mogu se izgladnjujem, ne mogu da jednostavno volim da se kaže krkam. Problem je što jedem dosta brzo i koliko da neće biti sutra, ono. I jedem dosta često, tako da i lako nabacim kilažu. I onda sam u dogovoru s teretanom, mi radimo svakodnevno ili dve, tri u toku nedelje, ali sam sa njim krenuo da objasnim mi šta da izbacim, kako da izbacim i kažem, dalo mi je dobrih rezultata i držim se toga, ali jako prosto i ništa što ti zahteva neku preveliku pažnju. Crash Center vrši poliranje, farbanje i lakiranje vozila u komori, autolimarske i usluge saniranja havarija koristeći materijale i tehnike najviših standarda. Crash Center, Patrijarha Pavla broj 20, u naselju Radio Far, u blizini aerodroma Nikola Tesla. Hala Pinki, autoškola Lux Voyager, 062 77 88 99.